Brate, ako ne možete, brate, više raziđite se, koji vam je kuda? Ne znam šta me radi ubirat! Smiri se, ajde, smiri se. Možda ovo priđi, sam ovo zaslužila. Smiri se, brate, ajde, čuje se. Ja sam ovo zaslužila. Ajde, smiri se. Čuješ? Čuješ? Čuješ, bre, palčice? Čuješ? Čuješ, ako ne možete, brate, vjeruj mi, brate. Nije druga cijel dan, ovo mi radi namjerno da bi gledala sa strane. Ajde, ne mogu da izdržim ovo, napravit ću sranje, otići ću kući, ne mogu da bude više ovde. Evo tu ti Ana, pa pričajte, ajde. Vas potruće, nešto. Ajde, Ana, tu vidi si joj, majke. Kako je njima tamo? Hajde gledaj sebe malo, ali možeš? Nemoj da se... Skorila sam za njega. Ti se cijela treća. Nisam mu prišla od sinoć. Sama sam mu u džetu malo pre došla. Opet sam mu rekla da se skloni i on ide namerno, mi ovo radi. Dobra, aj samo se smiri, nemoj toliko da se treseš. Hoćeš da ideš malo da pročitaš, popiješ vodicu, skloni se od njega da se smiriš. Mogu da ti ja dam taj savjet. Nemoj sad da ulaziš tako rasejana u klinč s njim, važi? Palčice, nemoj tako da se treba. Izađi odavde, ovdje ti je vić, idi napolje, prošetaj se. Ovdje ti je sve. Ajde, smiri se.